Grupa građana iz Vlasotinaca u apelu javnosti ukazuje da je u toku uništenje Rupsko-Kozaračke reke, koje pripadaju opštinama Vlasotince i Leskovac. Ovde se izgleda ne radi samo o uništenju jednog od najznačajnijih prirodnih resursa, već i o direktnom ugrožavanju zdravlja građana od strane institucija, koje su dozvolile istraživanje rude iznad vodozahvata pijaće vode, kojem se snabdevaju desetine hiljada ljudi. Danima su se štetne materije ulivale u vodozahvat, a pitanje je šta se trenutno dešava, navodi se u apelu grupe građana iz Vlasotinaca. Kako stoji u njihovom dopisu, oni su o tome obavestili i Aleksandra Vučića, ali odgovor nisu dobili. U pismo Vučiću, Vlasotinčani su ga obavestili da je neko početkom jula 2021. godine dozvolio istraživanje ruda iznad vodozahvata pijaće vode. Reka, to jest potok sa vrlo malo vode, je skoro 100% po cevima, dve mini hidrocentrale i vodovod pijaće vode, a trenutno je u postupku početak gradnje i treće mini hidrocentrale. Ubeđeni smo da nećete dozvoliti da takozvani investitori Bane i sela Kumareva pored Leskovca ovo urade najčistijoj i možda najlepšoj reci u Srbiji, naveli su u pismu Vučiću. Ovim je pružen novi dokaz koliko režim u Srbiji brine o zaštiti prirodne sredine i zdravlju građana, te da je profit jedino što ga zanima.